Koji prvi neki? Jesi li sigurna? Trebalo bi da ostane na slobodi. Ćao! Najvažnije je da mi ne pojede salama. Imaš li ideju za kostim? Još uvek ne. Mislim da ja znam. Ce mai pot avea cu ea să te... Via. Je li to lista gostiju? Baš tako. Prijavila su se tačno 552 gosta. Neće nam pobeći. Proverit ćemo svako. Zlikovac ima da dobije po nosu. Da li su svi spremni? Spremni! Nije li to malo preterano? Ne, to smatram profesionalnim. Si. Odjava. Si. Na kapiju. Sve se odigrimo je. Igra može da počne. Hvala, lepo se provedite. Stanite. Ko ste vi? Zovem se Știu, pišu, može? Ti si. Hvala. Neil Armstrong, Ko ste vi? prvi čovek na mesecu. Vaše pravo ime? Freddy. Dobro. Treba drugo. Madame Pompidinila. Madame Pompadour. Da, Jedan, gospodina dva, Kamili. Lorenz od Arabije. Doktor Ivan Došla Baš je cool. sam.